grupe Svi Srbi u Parizu. Saša Pešić. Pomoz Bog, dobri ljudi. Ja bi samo se pridružio svemu onome što je Nenad danas rekao i ne bi mnogo da dužim. Samo bih vam pročitao nešto što je kralj Petar I rekao uoči Kolubarske bitke i da podsjetimo sve na te njegove reči. Deco moja, vi ste se zakleli da branite otadžbinu i svog kralja, ali ja vas razrešavam zakletve date meni, jer životi i vaši i moj pripadaju samo Srbiji za koju moramo sada pobediti ili umreti. Ja sam došao među vas da je sa onima koji hoće da se bore za njenu slobodu odbranimo ili poginemo. Sad je došlo vreme da mi branimo svoju zemlju, njive, ognjišta. Među vama ima i onih koji su posustali i zato svaki onaj koji ne može, neka slobodno odloži oružje i neka se vrati kući. Ja mu praštam. Ostali za mnom napred. Ovo je govor kralja Petra I srpskim vojnicima u rovovima na prvoj vatrenoj liniji Kolubarske bitke. Ovi junaci koji počivaju ovde, oni se nikad nisu vratili u našu Srbiju. Slava im. Sada ćemo slušati prvog zamenika